vi ste bre. Kao ribe prosečne. A? Ne tiče može. Pa, smo do sad radili. znači Otvaranje albuma Ajde. Flow vs. Empty. Ajmo, snimamo to. Gde si sada 0.21? Jako. Mrš. Znači tako Sad su malo nestema. Flowa koji je koštao 50 para. Ajkim. Danas imaš mahanje, sutra bit ću ko zna gde. Šta je bilo, dosta je, više te ne poznajem. I opet rima čuje se, mikrofoni tu je sve. Punje tek da dunese i pivo što nas truje sve. Sad moja rima bune se, čujem druge trude se. Ekipe baš su lude sve, uvek s nadom bude se. A na bini blejanje, mikrofon za zevanje. Počet će i pevanje i opet bit će smejanje. Svi ste kao ribe prosečne, vi tu neke dotične, ko odakle potiče, više mene dotiče, sem u lepom divljenje, ali imam nove ciljeve, talenat otkriven je, rođen za prozivanje i svi sad na tapeti su, MC-evi što smešni su, očividni besni su, a ja bez dlake na jeziku i dok na bini šetam se, tvoja ekipa smeška se, još ste dole neka ste sad, moja ekipa smeška se i dok na bini šetam se, tvoja ekipa smeška se, još ste dole neka ste sad, moja ekipa smeška se. Mali, pa ti si dobar jebote. Gangsta, brat.